došlo je do spontane obustave rada. To se povlači već duže vreme, već nekoliko meseci unazad. Mi ne primamo redovno lične dohotke, sve je to nagađanje. Primamo trećinu, četvrtinu i nikad se ne zna kad će biti plata. Drugo, osnovno što treba da se reši, mi ne znamo kakva je dalja sudbina nas prvomajaca. Svi su čuli da je Aha Mura otišla pod stečaj, samim tim i mi prvomajci. Međutim, ništa se ne rešava, mislim da nas zamajavaju. Da li se neko vama obratio od rukovodstva, od menadžmenta? Oni su govorili da su u kontaktima sa vladom i Srbije i Slovenije. Pa mogu da kažem da nas radnike ignorišu. Danas nam se obratio Slaviša Svilarov, finansijski direktor, i bio je Aca Pejčić. Kažu da je direktorica otišla u Beograd, sad koliko je to tačno, međutim nama se retko kad obraćaju. Da li se možda plašite da bez posla ostanete u potpunosti, s obzirom da 1. maj ima ugovorene poslove? Plašimo se da ostanemo bez posla. Da vam kažem, ne samo ja radim 27 godina u 1. maj. Znači, ako sam se ja odlučila za opciju da ostanem da radim, nisam uzela socijalni program. Ja sam ostala s namerom da radim. A sad kakva je situacija, vrlo je moguće da ostanemo bez posla ili to što se plasira. 1. maj treba da se očuva, ali malte ne da radimo bez para. Došli smo u takvu situaciju da prestižu dugovi koje je gazdarica zadužila ko zna gde. I onda kad i dođe priliv, mi radimo. Mi konkretno radimo za Hugo Boss. Ako i dođe uplata, to naravno ide na račune i dugove. A za nas radnike ništa. I samo na kraju konkretno, koliko para vam sada duguju? Koliko neisplaćenih zarada? Trenutno nam duguju 2/3 aprilske zarade. Ali je svaka isplata s nagađanjem i deljenjem na trećine. Jer s obzirom koliko je naš dohodak, to je stvarno smešno. I još hoću da kažem, sad ispada, radnici su krivi, ova mlada deca. Deca rade, verovali ili ne, deca rade za lični dohodak od 8 ili 10 hiljada. To nema ni za jedne pristojne fabrike.